Dobrodošli! U ovom videu ćete vidjeti kako postavljamo venac grede, kako da ih nazovem, ne znam ni ja. Ove grede su 10 sa 10 cm, ova greda je 6 metara dugačka. Već je sve usečeno, namešteno kako treba da bude, sad samo treba da se sklopi. Samo je, nije možda dobra reč za ovo da se kaže, zato što ne bi trebalo 3 dana da završimo ovaj deo posla. Ali pošto je ovo venac, pošto je ovo nešto što će biti stabilnost naše kolibde, moramo polako. Mora sve biti pod vinklom, mora sve biti na vaservagi, mora sve biti na nuli. Nema odstupanja. Ove ćemo otvore popunjavati sa zidovima. Na američki način, oni to sve naprave na patosu i onda podignu. Mada oni ne postavljaju ovakve grede i nemaju venac kao što mi pravimo, da bude mnogo stabilnije i mnogo sigurnije. To će doći u sljedećem videu. Za sada vidite kako mi je ova greda pobegla, moram je zategnuti malo prema sebi. Vezao sam je kanapom i sad ću je povući. Možda ste vidjeli. Super da će mi pomoći, pošto ne treba to puno, a bojim se da baš da ne pretjeram, možda nešto ne snovim. Zategao sam je, vidjeli ste, sad ću samo vezati ovaj kanap da sve drži. Sad sam otišao na drugu stranu i podigao gredu. Sad je moram uglaviti u onaj tamo ćošak, pošto je sve već usečeno kao lego da dođe jedno u drugo. Vidjeli ste, vidite kako je ono sve ravno. Sad tu drugu stranu grede podižem na ovaj deo ovdje. Mada još uvijek taj deo ne mogu da završim. Ne mogu ništa da završim dok ne obezbedim da bude sve ravno i stabilno. Samo ću je pričvrstiti na ove dve srednje grede, da drži šrafovi, da mi slučajno ne padne. Ako padne, može me slomiti. Ili ako padne dole u onu rupu, treba to posle dići. To je već drugačiji posao. Evo vidite, sad i ovu ovdje pripremam, samo da je navučem, da mogu da zavrnem. A vidite i ova pčela ovdje. I ona je zainteresovana što radi. Već kad smo kod toga, ako želite nekome nešto da pomognete, a da ne morate potrošiti ništa od novca, to sad možete učiniti. Pomozite nama. Pritisnite onaj subscribe button, pratite nas, podelite ovo sa prijateljima, like, pitajte, stavite nešto u komentar da li vam se sviđa, vam se ne sviđa. Pa da nastavimo. Evo sada kako sam onu tamo gredu zavrnuo, pošto je ona sad ok, ona je pod vinklom, zato što smo ono juče uradili. Sad samo želim da je pričvrstim ovdje. I kad nju zavrnem, onda idemo na one srednje. Jako je komplikovano. Ova bušalica koju imam je, ona je zvao mater od vijalica šrafova za točkove, pa sam kupio one adaptere i sad je koristim kao šrafcigu. Bukvalno ne kući napravio. Vidjeli ste kako mi je deo čekića otpod dole, kinesko đubre. Ali mogu vam reći, imaju i oni dobre stvari, tako da neću baš sve da kažem. Sad ste vidjeli, odvrnuo sam ovu ovdje gredu i sad ću postaviti laser vagu da budem siguran da je ta srednja greda kako treba. Supruga mi naravno sve pomaže. Najveća mi je pomoć što ne moram silaziti sa merdevina i penjati se gore. Ona sad drži i gleda i centrira, a ja nabijam čekićem ovu gredu da ispravim. Kad sam je namestio na svoj željeni položaj, tačno tamo da treba da bude, zavrnut ću je i da završimo i sa njom. Ali nije to baš tako lagano. Uvijek nešto ima, uvijek nešto zafali. Vidjet ćete. Već polako pada mrak, vidite sad navlačim ovu drugu stranu, onu sam tamo stranu završio. Sad isto tako sam uradio, povukao sam gredu, vezao kanapom, nacentrirao je, sad ću podići ovu stranu. Stvar je u tome što mi je ova baš dala jako puno problema i morao sam da imam suprugu u pomoći ovdje. Već počinje da pada mrak i malo za nju postaje hladno, ipak se ona ne kreće koliko ja. A ja sam ove merdevine prenao 1.000.000 puta, vidite i sami. Postale su deo mene. Više ne znam ruke kako su izdržale dok se sve radi. Sad ću se popeti gore i vezat ću ovu gredu kanapom, da bi ona mogla da je povuče sa ove strane dok ja guram sa druge. Mada ja pokušavam to sad uradim ovako ručno nešto, ali je stvarno rizično. Da se bojim pašće, ako padne, udarit će me, svalit će me smerdevina, završit ću dolu u ovi rupu. Ona mi upravo sad govori da prestanem da to ne radim, da siđem dole i da nekako drugačije to sredim. Ali vidite u ovom levom ćošku na levoj gredi koliko ona malo samo stoji. Nije lako, sila je to, 6 metara je to, teška je stvarno. A ja nosim merdevine, to je meni u cilju.
odnesem merdevine, pa onda skontam da nešto možda ni treba, pa vratim merdevine, ali podigam sam jednu stranu, pa idemo malo na drugu stranu i sve tako krug. Evo ovde sada vezujem ovim kanapom ovde da mogu da dodam suprugi da mi ona pomogne. Jer ova greda mora isto da legne kao i ona prethodna, mora leći savršeno. Kad završim nju, onda idemo ovu koja je bliže ekranu, bliže vama. Jako velik posao, mada ne izgleda, čini mi se kao da ništa nismo radili. Evo sad obratite pažnju i gledajte onaj ćošak tamo, uličit ću ja i sliku da možete bolje da vidite. Ja s ove strane guram, a ona vuče sa kanapom. Pogledajte. Evo je, vidite kako je to leglo. To je sada totalno savršeno. Sad samo trebamo tići nju, pričvrstiti i idemo dalje s ove ovde strane. Moram jedan po jedan šraf da bi imao oscilaciju, da se može okretati, pomerati, jer ne želim sve da fiksiram i da mi onda da izgubim ugao, ne znam nija šta. Mi stvarno želimo da ovo bude totalno savršeno, savršeno koliko može biti. I sad ću ja nju zavrnuti samo malo, samo da ona, u stvari ne samo malo, tu su veliki šrafovi vidi. Ja ću sad zavrnuti unutra. Ona će sad da povuče, pošto mi je ko malo nešto pobegla. Ona sad vuče s ove strane, samo da je nategne. To su milimetri, da vam kažem, nije to 5 cm. To možda nekome drugom ne bi smetalo. Ali za nju i mene to bi mi bolo oči. To bi mi dan danas smetalo da živim ovde, gledao bi u taj češak i razmišljao bi da li je prije. Neverovatno. Vidite kako je već pao mrak i kamera je promenila na night vision. Opet nosim merdevine, naravno. Ja i moje merdevine, ne možemo jedno bez drugog. Sad proveravam tamo da li je nasentirano, da li je ravno. I naravno, jako sam sretan da jeste. Sad trebamo s ove strane završiti. Supruga me tera da idem kući, da idemo u svoj auto u stvari, pošto smo u auto spavali. Nema šanse da ću ja otići da bar još ovu stranu ne zavrnem. To je nešto ludačko u meni što me drži, što me tera. Nema šanse da ću stati ako ne vidim ništa. Ima malo svetla na ovoj lampici ovde, na ovoj bušilici, kako da ne zovem već. Ali, da vam kažem, meni je bilo dovoljno. Jednostavno nema Boga da bi ja otišao spavati ako nije gotovo. I ovo je naš treći dan. Onu četvrtog reda nisam htio da snimam, zato što je klasiko isto kao i ono. Samo ću vam pokazati sada šta smo još uradili. Dobili smo ove L profile u gredu. 4 mm su po 5 rupa na svakoj strani, znači 10 šrafova u jednom L profilu. Završćemo i od ozgo i sa strane. Želimo da ovo drži i da se ovo nigde ne makne. Jako je puno šrafova otišlo i mogu vam reći da smo stvarno ispraznili maltene sve jednu prodavnicu dok ovo nismo napravili. Ali tako smo želeli da bude. Sve jedna greda će dobiti taj L profil, isto onako što je dobila dole na zemlji, i s jedne i s druge strane. Pokušao sam posle svega ovoga da malo kao ono cimnem ovaj ram, da ga malo pomerim, da vidim ili oscilira, ili se muva, ili se mrda, ništa. Kao da je od betona napravio. Mada ima malo oscilacije, ali bolje i tako nego da nešto počne pucati, tako. Šta vi mislite, da li biste vi ovako ovo uradili? Jel imate kakve pitanja što se ovog tiče? Jel ovo suludo što mi radimo? Jel ovo mi malo previše radimo? Jel možda preterujemo sa svim ovim? Nekako, to sam imao u glavi, to mi je palo na pamet, tako sam želeo da bude. Isto tako sa suprugom, naravno, komunicirali smo, ja sam je pričao šta hoću da radim i kako hoću da radim, ona mi je rekla ako ja mislim kako treba, da to treba tu da bude tu i da je to, da li je i da nije neophodno, ali da će pomoći u stabilnosti naše kuće da treba da uradim. Da mi ne planiramo nigde da idemo, mi planiramo ovde da živimo i da umremo. To je naš dom, mi ovde želimo ostati do kraja svog života. Evo još malo, pa je i ovo gotovo, sad ćete vidjeti. Pokazat ću vam na kraju sve kako izgleda, kako je sve okrenuto i sve kako treba. Šraf po šraf, uz merdevine, niz merdevine. I evo kako sad to izgleda. Vidite, sve je namešteno kako smo želeli da bude. Ako vam se sviđa, molim te stavite komentar. Hvala vam puno, hvala na svemu, hvala na gledanju i hvala na vašem vremenu. Subscribe ako možete. Do sljedećeg puta, vidimo se.